I veliki pozdrav na nas ponovo u novom klipu. Danas ćemo snimati Tesla Unlimited i možemo da počnemo. Ok ljudi, u ovoj epizodi ćemo da se trkamo, odigrat ćemo ovu trku, izabrao sam jedno auto, trka je 17,2 km, znači odlično. Ja sam izabrao Enzo Ferrari. Ok, možemo da krenemo. Ovoj trci će biti problem jer ima dosta krivina, a ja ne znam u krivinama da igram, dosta to je biti kao što ti iz udara sve, ali ja prolazim kao previnuti. Ima baš dosta krivina i pojake, tako bit će teško. Ne umaš. Eto sad sam zadnji, ja bio prvi ljudi, bože. Šta? Ne znam gdje treba da skrenem, jer gledajte koliko je umotno. Znate koje krivine dao? Opet sam ovaj čekao. Brate, šta ovo? Uglavnom ljudi, zaboravio sam da kažem, stavio sam 10 krugova, znači bit će veoma teško i opušteno. Ok ljudi, ovdje ćemo da prekinemo ovu trku, i prekinuli smo je, završila sam vratim i nemam šta drugo da kažem, sam kao što sam izgubio, ono šta već sam dobio, već stavimo na naočare, rekao sam da ove crne naočare za pobjednika, ali on je za pobjednik, on je. To je to za ovaj klip. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, subscribeujte moj kanal, followujte moje klipove. Mi se vidimo u sljedećem. Ćao.